Pozdrav, ja sam Irena Avramović, logoped i Martimeo praktičar. Nedavno mi se javila jedna mama dvogodišnjaka koji je krenuo u vrtić i zapravo sve njene sumnje koje su postojale i ranije, sada sa njegovim polaskom u vrtić su postale vidljivije. Zapravo, šta je nju najviše zabrinulo kada su bili u vrtićkoj grupi na adaptaciji, prvih dana su bile nekoliko majki sa svojom decom i ona je onda jasno uočila razliku između svog sina i druge dece. Osim što je govor izostao kod njega, ona je primetila da i u ponašanju postoje izvesne razlike, a one se pre svega odnose na to da se njeno dete nije odazivalo na ime, što su primetili vaspitačice, pa su se prosto začudile i pitale da li ga oni zovu nekim drugim imenom, što je nju vrlo deprimiralo. A drugi simptom koji je za nju bio značajan i koji je ona izdvojila jeste da su druga deca imala potrebu da dođu kod svojih roditelja, da im pokažu neku igračku ili da provere da li roditelji u njih gledaju ili već da se na neki način razmene, dok je njen sin bio zaokupljen igrom i istraživanjem prostorije i igračaka i skoro pa da nije obraćao pažnju na nju. Ona je se javila dosta prestravljeno, mogu reći, i to je takođe formulacija koju roditelji često izgovore, a to je da se brinu da li je to autizam ili nije ništa strašno. Ja sam ovo izdvojila kao značajno jer ne mora nešto da bude autizam da bi bilo strašno i ne mora nešto da bude strašno da bi zahtevalo nekakvu pomoć i intervenciju. Konkretno za ovog dečaka, mislim da je vrlo perspektivan i da je komunikativni obrazac počeo da se blago narušava zbog izostanka progovaranja, ali da uz blagu asistenciju i pomoć će on izaći na vrlo zelene grane i da će nastaviti svoj razvoj uredno. Tako da koristim ovu priliku da ohrabrim roditelje da nemaju ispred sebe samo neku strašnu soluciju i nešto što je mnogo složeno i bezizlazno, već da ovo mogu biti samo signali koji zahtevaju malu pomoć, malo stručno vođenje, ali i uspešno razrešenje. Mi ćemo na slične teme snimati i pisati i dalje za vas. Možete nas pratiti na našem blogu logopediavramović.com ili našem YouTube kanalu. Pozdrav!